Izvinite što sam... Ni grutin. Izvinite što vas ometam u ovako važnom času. Pogledaj zvučnik, to ja pomeram membranu na basu. Uglavnom sam na disku, tek ponegde na kasu. Da ne purnjam granje, ne bi ni pravio terasu. Od šljiva pečem rakiju, ćento gradi koliko luda. Bahato se ponašam jer dolazim iz huda. U Bruce Halteru broj 5, par duda prave čuda. A rekao sam joj 10 puta da ne prolazi u Buda. Podigla bi u nebo i kad bi imala 3 nosa. Rafalom sam je izuo i sad leži mrtva bosa. Automatski pištolj, što mi se cakli kao rosa. Vunama se ispravljaju stidne dlačice i kosa. Telefon veselih devojka sam podvukao žutim. Halo, dobro veče, na vezi Ice i Grutin. Ćao, ja sam Lola i sad s tobom pričam gola. Što lažeš bre budalo, zar ti ličim na mentola? Ne ložim se na te gluposti jer sam stara škola. A tebe ću da nađem da ovaj račun platiš pola. Ima da platiš pola. Lapo. Pafa ili Pafa Dedi, ne bi mogo da se sredi. Kad ovako dobra pizza ispred njega opušteno sedi. Svi kukuri čokopetli, kada red sve to svetli. I što da budem drugačiji, počinjem da prdim. Podrigujem i pljujem i naokolo smrdim. I šta mi sad treba, da iskuliram sva sranja. Put mi je popočan, sa više kila granja. Više kila granja, sa više kila granja. Danas sam podigao pantalone za pranja.